Zabavište u objektu osnovne škole na Panoniji posle 3 godine počinje ponovo da radi. U generaciji polaznika je 10 mališana, a njima je povodom 1. septembra mesna zajednica pripremila prigodne poklone u vidu igračaka. Jedna velika i jako radosna novost za nas sve ovdje na Panoniji i za roditelje kojima deca sad polaze u zabavište je ta da, recimo, posle 3 godine smo uspjeli da vratimo ovdje zabavište. Ove godine ćemo imati 10 polaznika u zabavište i to je za nas velika stvar. U saradnji sa opštinom i sa Bambijem uspjeli smo da tako kažem, da vratimo to. Jer, znate, jednom kad se nešto izgubi, vrlo je teško da se vrati. Mi smo uspjeli to da uradimo, tako da od ove godine imamo 10 polaznika. Sva ta deca koja polaze u zabavište ove godine od mesne zajednice će dobiti prigodne poklone u vidu igračaka. Svaki polaznik u prvi raz, ove godine nemamo puno, imamo i svega 2, su dobili već đačku torbu i peratonicu, a ostala deca, znači 2., 3., 4. razred, oni dobijaju po jednu svesku, olovku i slatkiš. Što se tiče ulaganja u školu, uložili smo dosta ove godine i mislimo da ćemo ulagati i više, i naša škola je sad jedna od lepših u opštini, to je sigurno. Imam, to što se tiče školstva, mislim da je dosta. Jedno vreme je bilo pitanje ostanka osnovne škole 4. razreda, kakva je situacija? Pa situacija je vrlo, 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 vrlo teška, ako mogu tako da kažem. Ove godine imamo 18 đaka, znači 1., 2., 3., 4. razred. Treba školsku godinu. Jeste. Sledeće godine naša škola će ostati na svega 8 đaka, zato što 4. razred izlazi, sledeće godine nemamo polaznika u 1. razred. Nažalost. Ali onda već, recimo, tamo 2017. bih imali 9 đaka polaznika u 1. razred. Generacijski je tako. Tako da, teško je, ali mi ćemo se boriti da ta škola opstane. Mora škola da opstane. Ako jedno mesto, jedno selo nema školu, nema ni života u tom mestu. Mesna zajednica će sve učiniti na bilo koji način, troškovno, nebitno, ali mi ćemo se truditi da to opstane, jer ako ugasimo školu na Panoniji, nema ni sela, nema mesta jednostavno. Mi kako smo došli u ovaj savjet mesne zajednice na ovo mesto, jer mi se trudimo i gledamo sve decu da zadržimo ovde na Panoniji, da ta deca budu tu zadovoljna, da imaju deca da izađu, da se igraju, da jednostavno osete život, da osete da ovo mesto njima želi nešto da pruži. I mislim da ćemo uspjeti u tome. Mislim da ćemo uspjeti u tome. Sve što radimo, radimo za dobrobit prvo naše dece, potom naših penzionera, pa i naravno svih ostalih građana. Čisto da se osjećaju ovdje u ovim teškim vremenima i da im se izađe koliko toliko. Mi pokušavamo maksimalno, ali uvek se može više. Jel? Uvek neko nešto traži više, ali mi ćemo biti, znači uvek ono, za selo, za mesto, za naše građane. Prvo za decu, izostalo za građane. U mesnoj zajednici nekada je ambulanta svakodnevno radila. Danas lekari povremeno dolaze, mada je želja mešta novog naselja da ambulanta ponovo ima svoje radno vreme. Na Panoni izuzetno dobro funkcioniše. U dobroj smo saradnji zaista sa domom zdravlja u Bačkoj Topoli bolnici i sa direktorom. Malo, pa uvek nešto se dogovaramo. Znate kako, po zakonu jedno mesto mora da ima oko 1200 stanovnika da bi ambulanta bila, da bi ambulanta radila, da bi doktor bio tu i sestri, ne znam šta, čistačica i kako već to ide. Mi smo u dogovoru sa direktorom
Bačke Topole, dogovorili. Tako da ova ambulanta tu opstane i da radi, mi pomažemo koliko god je moguće u našem, mi našu čistačicu dajemo da tamo čisti, da sređuje, ova čistačica koja je zaposlena tu u mesne zajednice. Ove godine smo kupili recimo nove stolice, 15 novih stolica smo kupili, okrečili smo kompletan, znači kompletnu ambulantu i napravili smo, s obzirom da je prokišnjavalo, onda smo gore sa terase pravili, lili smo katran da se te rupe zatvore, a imamo u planu da postavimo i krov gore da to maksimalno se zaštiti, da ne bi više dolazilo do toga. Mislim da je jako, jako važno da mesto kao Panonija ima jednu ambulantu. Jako važno. I važno je za svako selo, za svako mesto, ali za Panoniju pogotovo. Mi imamo srednji Salaš da imamo 120 stanovnika, njima je teško i ovako da dođu na Panoniju, da bi došli kod doktora, ne da ide u Topolu ili ne znam gde već. Tako da gledamo i u tom pravcu, nešto imamo u planu da bi kupili jedan kao autobus mali od 15 do 17 sedišta, da bih tim starijim ljudima koji su nemoćni, koji nemaju koga, pa da ne znam, na neki način da se dogovorimo, da odemo, da se, pošto imamo tamo predstavnike mesne zajednice koji bi rekli, danas treba, ne znam, da baka ta i ta ili deka ili nebitno da dođe do ambulante, onda bi mi poslali to naše vozilo i dovezlo bi to ljude i posle bi vratilo. To je nešto u planu za sledeću godinu. Sad, da li ćemo biti u mogućnosti to da izvedemo, ne znam, ali ćemo se truditi. Znači, maksimalno zaista imamo i na Duboku, znate, imamo i na Emušiću mi stanara, tako da je njima jako teško, ali mi ćemo gledati da to na neki način odradimo. Bar na taj način možemo sa privatnim autima i to, ali imamo u planu da kupimo taj jedan manji autobus, jer imamo i tu našu decu koja igraju sport, pa uvek idu negde na ta takmičenje, onda bi nam lakše bilo tako nego da plaćamo uvek neko vozilo, ne znam šta, ovako imamo naše, onda bi bilo to jeftinije kud i kamo. Saznali smo i kako funkcioniše prevoz đaka i putnika na Panoniji i koje su to investicije koje će u skladu sa skromnim budžetom biti realizovane do kraja godine, ali i koji su planovi. Bečej prevoz drži liniju, ali Bečej prevoz drži liniju, jeste ova, i vrlo retko imamo autobuse, pogotovo kad nije školska godina. Za vreme školske godine onda imamo ono što se kaže 4 ili 5 linija, mislim, a ovim danima, subotu i nedeljom ni nemamo uopšte, subotu mislim da imamo pijačni, taj mi ga zovemo, taj pijačni autobus koji dolazi u 7:30 i vraća se u 11:00. Mi kao mesto, nama su potrebne te autobuske linije, ali mi smo i pričali sa Bečej prevozom, oni jednostavno nisu mogućnosti, oni i jeste tako, danas imaju 3 putnika, onda nemaju, recimo, ne znam, neka linija nema ni jednog putnika, tako da je to, nažalost, tako je, ali to je tako. Pa mi ove godine imamo baš dosta investicija. Početkom 19. januara, od 20. januara ove godine smo postavili molionicu. Ona je nas koštala nekih 700.000. Molionica ove godine će i da bude završena, što se tiče molionica kao ovaj objekta je odrađeno, ali mi sad želimo tamo da stavimo osvetljenje, ulična rasveta da bude, da budu staze, da budu klupe, da će ljudi kad dođu da sednu, i bit će jedan prostor gde se pali badnjak, znači svake godine badnjak se pali, tu će biti izbetonirano, sad ne znam tačno da vam kažem koja će to biti površina, ali bit će jedna površina da svi ti ljudi koji dođu ne stoje u blatu kad je sneg, da ne isu, nego će biti izbetonirano, okolo ovaj badnjak se pali na sredini, okolo će biti izbetonirano i to je to. Onda ove godine imamo investiciju od nekih 8 do 9 miliona što treba da asfaltiramo puteve. Ulica 7. jul prošle godine su recimo tuda prolazili reparoši pa su nam uništili put. Aplicirali smo, dobili smo i ove godine ćemo sanirati kompletno tu ulicu 7. jula i još tu neke ulice koje su propale. Ovde je jedan plato će biti izbetoniran, u stvari asfaltiran, i u planu su 2 otresišta na putu između Bajiše i Panonije, tu negde na pola puta.
i iz pravca Duboki prema Panoni da bude to odrežaj. To je isto tako ti retparoši ili traktori koji izlaze s njiva onako blatnjevi pa nanesu blato na put da ne bi dolazili od toga, onda bi to bilo otrešće da bi oni morali to da saniraju i tako da izađu na put. I imamo investiciju na srednjem salašu u vidu renoviranja doma koji je izgrađen 1927. U taj dom nikad ništa nije uloženo. Tamo ti ljudi obično tako neke manje proslave daće, oni to tamo drže, pa smo mi sad to rešili da adaptiramo i naveliko se radi. Kompletna drvenarija je izmenjena, znači stavljeni su PVC prozori, PVC vrata, radi se laminat se sad stavlja, kupili smo im 80 tanjira, što dubokih, plitkih činija i šta je znam šta sve ide, SCG i to. Kupili smo i tamo novu pumpu za vodovod, za bunar. To je što se tiče srednjeg salaša. Ovde na Panoni takođe je kupljena jedna nova pumpa koja je kapaciteta od 800 do 1000, do sada vas ne zamaram. To je kupljeno, radi se ovde jedna nastrešnica da će biti parkirana ova naša vozila i te priključne mašine koje su kupljene prošle godine. Radit će se ovde jedna bašta, ona će biti početkom ove godine početa, neće se završiti, ali će biti do sledeće godine, u sledeće godine bit će savršena. Ne znam da li imamo još nešto. Pa jesmo ono što smo kupili prošle godine u decembru mesecu, jel? To smo kupili traktor, prikolicu i krejnu, ta cisterna za izvoz, odvoz fekalija, i jednu rotacijonu kosilicu koja nam vrlo, vrlo znači zbog samog piknika tamo kad nam dolaze ta deca, pa se ta rotacijona kosilica lepo pokosi i ovi prilazi recimo uz kanal što idu. To je od mašina kupljeno, traktori koristimo za odvoz smeća, koristimo malo, pa građanima nešto treba da se preveze, da li šljunak, da li pesak, da li ne znam šta, imamo sad neke selidbe tu, pa tako izlazimo ljudima u susjed, nešto malo se vrlo naplati, samo ta potrošnja nafte, recimo, ne znam, do bajiše i nazad 500 dinara, eto, čisto da se pokrije samo ta nafta, ovo ostalo, znači, služi ljudima, uglavnom tu u selu za bilo šta, za te radne akcije, znači, uvijek je traktor je za to i kupljen, da bi služio tu našim ljudima. 17. septembra na Panoni će biti organizovana još jedna tribina, ovoga puta u saradnji sa Fondacijom Tijana. Na njoj će govoriti otac svirepo ubijene Tijane Jurić, a pozvani su roditelji, nastavnici i stručnjaci. Fondacija Tijana, mi smo uključeni u tu fondaciju, uključili smo se samim tim što smo otkupili majice, reklamne majice, i uključili smo tim što bi želeli da organizujemo ovde u ime Panonije i da izađemo u susret tim ljudima koji su doživjeli taj šok, to nešto što je monstruozno, što je toj devojčici urađeno. Samim tim što smo mi za tu našu decu, što gledamo na bilo koji način da pomoći, želimo i da na neki način učestvujemo u takvim nekim tribinama, da bi naša deca došla, ne samo deca i roditelji, i da vide šta je to, i da čuju, i da vide šta je u stvari to, da na bilo koji način gledamo da tu našu decu sprečimo, da oni sami već mogu, kad čuju te priče i kad čuju tu tribinu, kad ljudi pričaju šta i kako da se kloniti, danas su tu, ovde nije, ali već sutra će otići u Topolu, neku Subotu, neku Novi Sad, gde je situacija jako, jako, jako gadna i treba se čuvati i treba da znaju to. Znači, ta tribina će se održati najvjerojatnije 17. septembra i tu će doći što ljudi iz te fondacije, bit će uključena opština Bačka Topola, bit će pozvani direktori škola, nastavnici, profesori, jel, i bit će prigod, ali zaista bit će pesnici, bit će od Đila recimo ta koja će sve to propratiti uz te neke njene pesme. Tode Nikoletić je recimo napisao 4-5 pesama o toj devojčici Tijani, pa će to biti recitacija, pa će biti slajdovi neki pušteni, slike neke i tako, jedno
ja bih rekao tužno, ali korisno za našu decu da vidi, da čuje, ne samo za decu, nego i za roditelje naše, i za sve, i za profesor. Hoće, bit će otac tu i on će tako, to je jedna potresena priča, ja sam pričao s njim, mislim, to je jako potresno, ali tako je. Prijateljska saradnja sa Vrnjačkom Banjom ponovo bi mogla biti uspostavljena, a poziv je stigao i od prijatelja iz Makedonije. Pozvani smo recimo u Banju, Vrnjačku Banju, to je taj, šta smo rekli, šta je to? Olimpijada seoskih igara Srbije, koja se organizuje 19. Pa smo pozvani ispred Vrnjačke Banje da budemo gosti opštine Baška Topola, a mi smo nekad bili kao pobriptavljeni sa Vrnjačkom Banjom, međutim to je unazad 4-5 godina stalo i mi sad imamo neke indicije da to opet oživi, da opet jednom godišnje odemo tamo sa našom decom, da oni dođu tu. A isto tako smo pozvani u oktobru mesecu Dan Kumanova. Tako da i samo to su veliki su troškovi, mi nemamo ta predviđena sredstva za tako nešto, ali nije isključeno da nećemo otići, nas 10, petoro dece, petoro odraslih, jer recimo za Markovanske susrete, vi znate, bili ste upoznati tu, mi smo imali goste iz Kumanova, iz Velesa, oni su tu bili 4 dana, oni su sve bili tu na teret mesne zajednice Panoni, sve to mesna zajednica isplatila. I oni su oduševljeni. Tad kad su oni bili tu, onda se u Kumanovu dešavalo one grozne stvari, pa bilo im je neprijatno da ostanu, da ostanite još dan, dva, tri, uopšte nije problem, nemojte dok se to tamo ne sredi. I oni su zaista prezadovoljni sa Panonijom, sa prijemom ovde, sa ljudima, i kažu, cela Panonija dođe, samo nam dođite. To je nešto što zaista prija ušima da čuje, što ja recimo nema dana da ne dobijem neki mail, to su samo pohvale, to su samo pozdravi, to je nešto što je zaista lepo, jeste. I mi ćemo se tu i sledeće godine, ćemo zvati još neke iz drugih država, samo da dođe ovde na našu lepu planu, da se družimo, da se vidimo, da mi sutra odemo tamo, prek sutra, to je nešto ono što čemu ja težim recimo.